Povodom obeležavanja Svetskog dana turizma, Regionalna privredna komora Požarevac organizovala je u Banji Ždrelo edukativno predavanje čija je tema bila promocija kataloga Otkrijmo čari odmora na selu, o čemu je govorio Miloš Ćuruvija iz kompanije Futurizam. Na skupu je istaknuto da na prostoru Braničevskog okruga ima dovoljno potencijala za razvoj turizma i što je najvažnije ljudi koji su prepoznali da ova grana može da bude sasvim sigurno privredna delatnost kojom se treba intenzivnije baviti. Oni koji su se u to upustili, oni već imaju neku svoju računicu i znaju zašto to radi. Mislim da je veliki broj ljudi koji nekako bojažljivo ili nemaju snage ili nemaju baš dovoljno volje da se u to upuste, a siguran sam da imaju potencijala. Ja uvek govorim da je mnogo veći problem animirati druge ljude koji se nisu upustili u turizam. Znači koji još uvek onako bojažljivo na njega gledaju i nekako im je cela ta administracija dosta kompleksna. Vi sad imate i neka subvencionisana sredstva sa strane poljoprivrede, sa strane ministarstva turizma. Nisam baš siguran da svaki domaćin može da se upusti u takvu jednu administraciju, papirologiju, iako sa druge strane kad pogledate država zaista će da subvencioniše deo sredstava. Ali pričajući sa ljudima, malo je tih projekata koji su zaista došli i koji su popunili svu tu dokumentaciju koja, moram priznati, nekad zna da bude veoma opsežna. Sa druge strane, mislim da je nama generalno problem što mi nemamo jasan turistički proizvod. Znate, vi da biste prodavali turizam, nije dovoljno da otvorite kapiju svog domaćinstva, nije dovoljno da ste uredili svoj objekat, morate imati turistički proizvod. Turistički proizvod je uglavnom opštinskog, regionalnog karaktera, čak nekad i nacionalnog kao takvog, jako nam slabo ide to umrežavanje ljudi. Znači, to nam je, ja mislim, na nacionalnom nivou rak rana. Vi imate ljudi koji se bave proizvodnjom sokova, meda, poljoprivrednim proizvodima i tako dalje. Često oni nisu u saglasnosti sa ljudima koji nude seoski smeštaj. Ima tu, ajde kažem, ne bih želao da to sad ispadne, da toga uopšte nema. Ima ljudi koji to prepoznaju, ali dosta to teško ide. Umrežavanje je ono na čemu, ja mislim, treba radimo mnogo više u narednim godinama. Skupu su prisustvovali i predstavnici opštine Žagubica, gde je Radiša Milošević, načelnik Odeljenja za privredu i ekonomski razvoj, posebno precizirao da Žagubička opština takođe čini značajne korake na unapređenju i promociji turističke ponude. Mislim da smo u proteklim godinama dosta učinili na mapiranju tih nekih turističkih resursa. Sada smo u nekom periodu gde se na neki način radi na brendiranju tih turističkih proizvoda. U svakom slučaju, lokalna samouprava tu pruža dosta veliku podršku, pre svega materijalnoj turističkoj organizaciji. Takođe, izuzetno dobro sarađujemo i sa Regionalnom privrednom komorom. Pri tome mislim na zajedničkom učešću na etno sajmu hrane u Beogradu, gde se po meni na veoma dobar i kvalitetan način predstavljaju ti neki proizvodi koji su svakako jedan od najbitnijih sadržaja te turističke ponude na selu. Ono što Žagubica na neki način pionirski u ovom trenutku možemo kažemo čini, to je početak kategorizacije smeštaja u domaćoj radnosti. Mi u ovom trenutku imamo nekih 20 ležaja. Takođe u ovom katalogu koji se danas promoviše, ovde je i par naših domaćinstava po meni izuzetno lepo predstavljeno i mislim da su to neki početni koraci ka oživljavanju, odnosno promociji seoskog turizma. I ono što je takođe vredno pažnje kao dobro iskustvo opštine Žagubica, to je stav opštinskog rukovodstva da u svim seoskim sredinama koje su i većinski u opštini Žagubica bude po neka manifestacija, negde manja, negde veća, sve su one raznovrsne i sve one same po sebi promovišu sve vrednosti svih naselja po nosa, a pogotovo turističku ponudu koja može da bude interesantna u svakom naselju. Razvoj seoskog turizma, po rečima zamenice predsednika Regionalne privredne komore Požarevac Milice Mitković, diplomiranog inženjera poljoprivrede, veoma je važan, te će se u skladu sa tom činjenicom, kad god se ukaže prilika, organizovati edukacije na pomenutu temu, imajući u vidu da Regionalna privredna komora sa sedištem u Požarevcu pokriva područje čak 11 opština Braničevskog i Podunavskog okruga.